Svima je potrebna umerena, ali svakodnevna fizička aktivnost kako bi održali svoju kondiciju. Međutim, poruke koje su usmerene na zdrav način života odnose se uglavnom na decu i mlade, a zaboravljamo koliko je za starije bitno redovno kretanje, naravno koliko im telo dozvoljava. Prošetali smo Starom Pazovom i pitali smo upravo najstarije sugrađane kako oni održavaju fizičku spremnost. Šetaš malo gore, dole, levo, desno i to se tako... Normalno aktivan budeš, evo, koleginicu sretniš posla, šetate se, odete na kaficu, pa opet prošetate i tako. Sad idem a jednu apoteku, pa drugu apoteku, pa u prodavnicu, pa po hleb, a dok obiđem bude 11 sati dok stignem kući. Svaki dan šetnja je ujutru ili popodne. On ima 77, ja 70 godina. Ja sam napravio ko zna koliko kilometara za 20 godina. Posle prvog infarkta, pa drugog sada, i stalno tako. Jel uvek zajedno šetate? Pa uglavnom. Ne, kad je toplo vreme, ona ne ide sa mnom, idem sam ja. Jer mi ne mogu vrućinu da podnesem. Saš tako? Tako, krećem se, radim po kući. Koliko često šetate? Pa kako kad? Šetam, išao sam nekad i po 10 km dnevno. Kondiciju, radom. Ja volite da šetate, vozite bicikl? Da, šetam, vozim bicikl svaki dan najmanje 8 km. Čest problem nakon penzionisanja je osjećaj praznoće i besmislenosti u životu, utisak da su postali beskorisni i bezvredni. Bilo kakvo kretanje treba da postane novo interesovanje koje će privući pažnju starijih tako da ni ne primete nedostatak profesionalne aktivnosti. Daje im neke smernice za aktivno i produktivno starenje, što podrazumeva savete u vezi pravilne ishrane, održavanja optimalne telesne težine, jer se često u starijem dobu javlja i gojaznost ili pothranjenost. Zatim, učešće, aktivno učešće što se tiče i tela i uma, znači bavljanje fizičkom aktivnošću, koliko dozvoljava njihovo celokupno to zdravlje. Jer starost nije bolest, ali je jedan normalan fiziološki proces. Samo je redovno pešačenje jedna vrsta prevencije za mnoge bolesti, a najbolje bi bilo da se svi drže izreke u zdravom telu, zdrav duh.